8 samuraja. Šta? Nisu samuraji, nego tamburaši. A dobro, dođemo isto, ubivaju i jedni i drugi, bato. Wizard, samuraj, spin. Nisam varaličar, ali mogu da pogledam. Što onaj kaže, nisam ginekolog, ali mogu malo da gvirnem. Evo i ja da pogledam ovu mašinicu. Ono što mi se prvo sviđa, to je boja. Volim ovo zeleno na radost, pa samo tako. Znači, mašinica lepe spoljašnjosti, zanimljivo odrađeno mat siva, sa ovim zelenim linerima. Metalna mašinica, metalna špulna, izvinjavam se, sa rupicama, rasterećena, znači olakšana, što bi rekli neki, ide brže kad ima ove rupice. Fin, precizan, miran rad. Solidno radi preklopnik. Drill skoro pa mikro podesiv. Ručica zgodno odrađena. Ovako, solidno izgleda, pa ne mora za varaličarenje. Može i za fiber. Ovaj fiber. Šta mislite? Ja mislim da može, ali ja ne znam da li sam kompetentan, da li se ja razumem nešto, ali mislim da može. Pa, šta kaže? Kaže 6+1 ležaj, sasvim pristojno, 5,5:1 prenos, znači to je neka, da kažemo, sasvim brza varijanta. Pa, fin. Poluduboka špuna, odnosno ovo već vuče i ka plitkoj. To je nekih 0,30-180 metara. Sasvim pristojno. Znači, Wizard Samurai Spin. Znači ovako brzo raspakivanje, što bi se reklo. Znači mašinica u nekom modernom standardu. Pristupačna, zanimljiva. Mislim da će mi biti dobro, znači za rekreativne varijante fidera, a možda se nekad prevarim da odem na takmičenje neko. Ali to je to. Znači, Wizard Samurai Spin, 4000 arka, za neke univerzalne akcije, za univerzalnu namenu, znači varaličarska mašina, ali po meni sasvim pristojni za feeder, za meč, pa i neke druge vidove tradicionalnog ribolova.